To su ta dva gradilišta trenutno koje se rade ovde. Ovo je znači, prilazni putevi novom tržnom centru. Da. Očekujemo da radovi budu finiširani verovatno danas, ali će ostati neke popravke, tako da do kraja nedelje bi trebalo da budu svi radovi ovde koji su planirani da se završe. Što se tiče gradilišta između zgrada u naselju Češalj, očekujemo za desetak, najviše 15 dana da budu završeni i oni. Tamo je složenije i infrastruktura se radi, vodovod. Tamo je komplikovano, imamo puno instalacija na samom gradilištu i elektrike i telefona, vodovoda, tako da je vodovod iskoristio ove naše radove da reši neke svoje probleme, tako da smo sa njima zajedno odradili potrebne ispravke. Rađene su nekoliko šake koje su bile potrebne vodovodu, ali kažem za desetak dana očekujemo završetak. Šta još u ovakvom nekakvom ovakvim načinom, šta još što se ulica tiče Četiraljka? Pa planirane su još nekoliko ulica za koje su rađeni projekti dobijene građevinske dozvole. Očekujemo vrlo brzo da se rade ulica Partizanska, da se radi ulica Kragujevački. Da, pogledajte, vi imate tu, nije kratak spisak. Očekujemo Albanski spomenica, ulicu Albanski spomenica da se radi vrlo brzo, Partizanska i prilazni put za market novi što se radi Lido. To je, radi se projekat, očekujemo vrlo brzo da bude gotovo. Sad to je neka suma odvojena? Jeste, to je iz sredstava grada Pirota, mi samo radimo nadzor i projekte za nepotrebno.